Desk Kreativna Evropa, formiran u okviru Ministarstva kulture i informisanja, predstavlja kulturnoj javnosti gradova Srbije pa i u Kragujevcu mogućnosti i uslove učešća na konkursu Evropske unije. Sve ustanove kulture, nevladine organizacije mogu da obezbede značajna finansijska sredstva kao i da se promovišu na međunarodnom nivou. Fond je zaista jako veliki i taj novac nije namenjen po regionima evropskim ili po državama, već je prosto reč o tome da ko ima najbolji projekat da dobija podršku, odnosno dobija finansijsku podršku Evropske komisije. Sve u svim zemljama koje učestvuju u programu, po tom ugovoru sa Evropskom komisijom, sve države su u obavezi da oforme na nacionalnom nivou kancelariju koja sprovodi program. Za ovu podršku Evropske unije zainteresovane su ustanove kulture u Kragujevcu, ali i nevladine organizacije. Za udruženje Svestripa Desk Kreativna Evropa mnogo znači iz dva segmenta. Mi organizujemo međunarodnu strip konferenciju, znači imamo gosti iz inostranstva, organizujemo partnerski sa udruženjem Milenium, već nekoliko godina i puno nam znači da napravimo korak napred i da tu saradnju koju imamo sa našim udruženjima iz Kragujevca Milenium napravimo i sa nekim međunarodnim udruženjima. Predstavnici Deska Kreativna Evropa žele da ohrabre ustanove kulture, organizacije i nevladin sektor iz gradova unutrašnjosti Srbije da se aktivno uključi i konkurišu jer je do sada samo Beograd koristio sredstva iz Evropske unije. Mi smo već kroz kontakte sa raznim profesionalcima u oblasti kulture shvatili da ljudi imaju malo otklon i neku bojazan od tih evropskih procedura konkursnih. Tačno je da se te procedure razlikuju od onih koje postoje na nacionalnom nivou, ali mi uvek volimo da kažemo da je ideja nešto što zapravo donosi podršku ovog programa, dakle dobar projekat, dobra ideja, dobri partneri. Program Kreativna Evropa posebno podržava projekte međunarodne saradnje, platforme, umrežavanje i književno prevođenje. Najvažnija ideja od ove godine, Srbija može da koristi sredstva iz oblasti audio-vizualnih medija.